Dobar dan i dobrodošli. Stiglo mi jedno jako interesantno pitanje u komentarima, pa me onako baš inspirisala da onako iz srca, kao neko ko radi skoro deceniju u korporaciji, da neki svoj input. Kaže ovako, draga Kristina, da li bi snimila video na temu davanja otkaza? Zanima me kako je to najbolje učiniti, a da svi budu zadovoljni. Na par mjeseca sam već dala otkaz i bilo je jako gadno. Ovako, da vam ja nešto kažem. Broj 1 pravilo kojim sam se vodila svih ovih godina, eto deceniju, bilo je vodi račun o sebi, u smislu o meni. Vi ste u korporaciji, kakva god da to bila korporacija, sem ukoliko nije mali tim, ne znam da je to firma od 5-6 ljudi, to je druga stvar. Mi govorimo o mjestima gdje imate više od recimo 50 zaposlenih, gdje prosto high management kompanije ne može da se približi i da razume svakog od svojih radnika koji ima koliko familije, porodice, dece i ostale stvari. Dakle, govorimo o nekim većim korporacijama. Vi ste tamo s jednom svrhom koja se zove da odradite svoj posao zahvaljujući znanju i veštinama koje posjedujete, gdje ste vi novčano za to nagrađeni da bi njima pravili veće pare. To je, po mom mišljenju, jedna veoma jednostavna jednačina i jednostavna definicija kako bilo koja kompanija funkcioniše. Dakle, niko nas tamo ne muči, mi smo svi svojevoljno, ja to zovem korporaciju, generalno kao jedan zlatan kavez. Znači, to vam je jedan divan kavez gdje vi imate vode, gdje imate super hranu, gdje imate svašta nešto da se igrate dok ste vi tamo. I tako, oni vas namame sa različitim benefitima, sa novčanom nadoknadom, znači sa platom, sa radnim uslovima, znači oni vas lijepo namame u taj kavez i onda vi uđete u taj kavez. Vama bude toliko lepo, ali taj kavez je konstantno otvoren. Znači vi možete izaći iz tog zlatnog kaveza kad god želite, ali mnogi ljudi biraju da ne izađu jer im je ugodno, jer je poznato, jer šta sad ja ako odem u neki drugi zlatan kavez, da tamo bude stvari drugačije pa se neću snaći kao u ovom kavezu. I tako, postoji mnogo faktora zašto neki ljudi odlučuju da ostaju na nekim poslovima veliki broj godina, ali se sada vraćamo na to kako dati otkaz i generalno kako pristupiti čitavoj toj jednoj promjeni u vašem životu. Svaki odlazak značajno je početak. Svaki put kada sam odlazila od negde, od nekoga, meni je bilo lepo, zato što sam znala, to jest bar sam željela da verujem da idem na nešto bolje. Imala sam tu sreću da svaki put kad sam se pomerila sa poslova, kažem, u Dubaju sam, evo sad ću u septembru biti 9 godina, ja sam za tih 9 godina promijenila 8 kompanija. Zaista znam iz ličnog iskustva što znači dati otkaz, šta znači dobiti otkaz, šta znači prodati sebe na intervju, napisati dobar CV, uklopiti se u sredinu, su tu politiku i grariju u korporaciji, mislim da to sam onako poprilično masterirala posljednje dve godine, samo što ja svojevoljno biram da ne igram po nekim pravilima igre da biste bili tamo negdje treba da budete, to je neka druga tema. I svaki put kada dam otkaz, ja sam nekako iz sezona ponosna jer sam izabrala sebe. Ej, zamisli ti tu lepotu. Negdje ti nije lepo i ti si toga svesna i imaš hrabrosti da daš papir i kažeš hvala vam puno na svim zajedničkim momentima koje smo imali. Ja odavde nosim samo najljepše uspomene, ali ja sam odlučila da nastavim svoj put negdje dalje. Ja evo sad kad bi dala otkaz, ja bi bila najsrećnija osoba na svetu i uopšte me ne bi interesovalo da li je njima lepo ili nije. Kako otkaz može biti gadan? Otkaz može biti gadan ako osoba s druge strane, dakle ne vi, ukoliko ste vi profesionalni i eto kažem, našli ste drugu bolju poslovnu priliku, da li je to bolji novac, da li je to bolje radno vreme, uslovi, sad nije ni bitno. Ako ste vi fair, ispali ste čovek, znači da taj razgovor može da ispadne gadan samo ako je osoba s druge strane kreten. I ako zaista u tom smjeru razgovor ode, znači da vam je to samo jedna velika potvrda da ste napravili jedan fantastični izbor za vaš život i da ste otišli od nekoga ko nije tu da podržava vaš rast. U toku svoje karijere i kada sam bila menadžer i kada sam imala svoj tim i sada kada sam taj neki kao
senior leader i gde menadžeri reportuju, znači meni, postoje momenti gde mi je bilo jako teško da izgubim neke ljude koji su odlučili da nastave negde dalje. Ali je moja odgovornost kao lider da tebe podržim i da budem tu kao jedna velika podrška za tvoj dalji rast i razvoj. Jer ja sam nekad krenula od nule pa sam se razvijala. I baš zato što sam imala podršku na tom putu, shvatam koliko je ta neka podrška u smislu žao mi je što te gubim, ali srećan sam zbog tebe, krucijalna. I ako nemate to kada dajete otkaz, nego vam neko govori kako te nije sramota, šta sam ja tebi dao, bla bla bla, molim vas, samo se vratite sebi i setite se da oni su ljuti jer vas gube, jer ste vi davali vrednost toj firmi, kakva god ta firma bila. I oni sad razmišljaju, eto, meni sad dobar golub iz mog kaveza ide, kako ću ja naći drugog goluba da ga stavim u taj zlatni kavez? Da taj golub što više kljuca i meni para donosi. Verujte mi, to je jedina svrha korporacije. Da vas lepo tretiraju, da vam daju bonuse, da vam daju benefite, da vam daju 13. platu i svašta, svašta nešto. Sad, neke kompanije to rade iz najbolje namere da biste vi što više, da biste što bolje performirali i to je sasvim okej, nema tu ništa loše u tome, jer, kažem, zahvaljujući vašim znanjima i vještinama, vi nekom drugom pravite još više para, ali ste vi novčano nagrađeni za to. E sad, da li ste vi skladno novčano nagrađeni, to je već neka druga priča, mislim, to nemam svaka situacija drugačija, ne mogu o tome da razgovaram, ali je istina da ne postoji loš otkaz, zato što svako gleda svoju guzicu. Bilo je ostalo. Svi smo mi sebični, kažem, ja to tako doživljam sada, posle decenije u korporaciji, mada se nikad nisam libila da dam otkaz i da odem negde, jer sam uvek razmišljala, ako ti mene ne ceniš onoliko koliko ja sebe cenim, pa ja odlazim. Zašto bi ja davala svoje veštine i svoje iskustvo i svoje sate da bi bilo u okruženju gde mene neko ne ceni, gde mi neko govori kako ja nisam dovoljno dobra ili gde je nekako toksično. Zašto bi? Prosto nema mi logike. E sad, naravno, tu postoje strahovi, komfort zona, strah od nepoznatog, šta ako odemo negde drugde pa bude gore, a šta ako odemo pa bude bolje? Šta ako odemo pa bude bolje? Nekada nije stvar dati otkaz otići zato što mislimo da trava negde zelenija, već zato što možemo da prihvatimo činjenicu da i tamo negde trava, pa nije baš ono najčistija, malo je popišana i postrana levo i desno, ali je bar drugačija trava. Pa odete zato što vam je nešto drugo potrebno. Tako da u situacijama gde imate razgovore kada dajete otkaz da je osoba preko puta vas kreten, samo se setite da to okruženje nije dobro za vas. I da ste ostali, da ste odlučili da ipak ostanete tu, u kakvom okruženju biste odlučili da radite. Sa nekim ko vas dovoljno nevrednuje da vas pusti da sami letite. Ja nekako uvek taj moment kada sam davala otkaz sam povezivala sa tim kada ste roditelj i kada deca žive s vama, deca, dete, zavisi koliko imate, taj moment kada se dete samostali i kada ode da živi samo, ili sa partnerom, kako god, ali ne živi više s vama, mislim da je to onako jedan ukus u ustima svakog roditelja koji je onako sladak i gorak. Gorak teško vam je zato što ga nećete više vidjeti svaki dan kući, nego ćete morati da zovete, da zakažete kada ćete da vidite svoje dete. A sladak s druge strane jer znate da su radili dobar posao i ta osoba sada, to vaše dete, može da živi slobodno i samostalno. I onda znate da ste vi odradili deo vašeg posla kao roditelj. I to vam je isto kada odlazite. To je eto, baš mi je nekako to poređenje mi uvek bilo u glavi kada god sam odlazila, način na koji su me ljudi ispraćali. Znala sam da li su bili dobri lideri, da li je to bila dobra kompanija ili nije. Često sam odlazila, ne zato što kompanija je bila loša, već zato što sam želela nešto više što ta kompanija meni nije mogla da pruži. I nekako sam onako odlazila uvek sa najboljim rečima, nikad ne idem i ne pljujem po bivšim kompanijama. Svako ima nekih svojih problema i sve to na kraju isto. Kažem, zlatan kavez, levo ili desno, malo tu nekih različitih možda onih linijica ima, ali sve to na kraju isto. Tako da, nemojte se plašiti otkaza, da će biti gadno ili neće. Samo se setite. Kažem, svaki odlazak je novi početak.
bilo ljubavni, bilo profesionalni, bilo s prijateljima. Onaj moment kada odlučite da menjate sebe i da radite na nekim svojim uverenjima i mislima i ponašanjima, to je moment kada zatvarate jednu stranicu knjige u vašem životu i otvarate jednu novu, gde prosto se više ne vraćate na staro, i to je sasvim okej. Okay. Neverovatno je koliko je naš mozak eto tako napravljen da nas štiti, da smo tu gde nam je poznato, pa nema veze što je loše, ali bar je poznato. Kao šta ako odamo negde i tamo sad opet trebate da se privikavate. Ali eto, ako kojim slučajem gledate ovaj video, a razmišljate da li da odem, da li da ne odem, pa kako će biti, kako će reagovati, strah me je, nadam se da ćete ovaj video shvatiti kao jedan znak od univerzuma da trebate, da taj glas koji u vama stoji, koji vam govori možda je vreme da odete, možda je vreme da promenimo posao, možda je vreme da tražimo povišicu, možda je vreme da tražimo bolje uslove rada, da odete na bilo koju platformu gde se poslovi traže i da prosto odete na intervju. Vi ne morate da prihvatite neki drugi posao, ali izlazak iz komfort zone, pogotovo kad je po pitanju i korporacija, to zaista iziskuje jednu situaciju gde niste baš u komforu i gde nije baš prijatno, ali dobro, to je sad već neka druga tematika. Nadam se da sam uspjela da vam odgovorim na pitanje. Ja mislim da kada ovo budete gledali, ja ću već biti u Srbiji, uživati. Ja sam već napravila listu hrane koju želim da jedem, znači jedva čekam da odem u Srbiju. Sticam okolnosti, muž i ja idemo odvojeno u Srbiju, jedan da odredim neku svoju papirologiju, ona ide da odredim neku svoju papirologiju. Tako da se nekako baš radujem što ću ja provedem vreme sa i mamom i sa dedom i sa nekim svojim drugaricama. Ono, Laračno mi nedostaje do besvesti, ali dobro, ajde, nema veze. Tako da, eto, ljubim vas puno i mi se vidimo u narednom videu. Ćao!